ja sam došao kao kapitan mlade reprezentacije sa omladinskog prvenstva. Čovek pravi, 16 nas pravi tri petorke, ja 16 sa njegovim sinom šutiram na četvrtom košu. Mali mi vraća i ja njemu. Pazi, da barem on samo meni vraća pa u redu. Nego ja njega razigrao. I meni tu odmah nešto bilo sumnjivo. I svi, Neša, Trifa, ne, ti si malo, znaš, kao napravio si taj loš imidž o sebi, i ja sam to priznajem. I znaš da malo gradski moraš smanjiš sve ovo, samo trener, rekao, dobro. Ma kakvi, ma ni blizu, ništa. Sve sam promenio, Mile, zatvorio se u kuću, ma ništa, nema, ni bilo spasa.